u nekontrolisanim uslovima, kada mikroorganizmi ne razlažu na adekvatan način u prisustvu kiseonika te ostatke hrane, gomilaju se upravo toksične supstance koje su vrlo zagađujuće za životnu sredinu. U te toksične supstance spada metan, spada recimo vodonik sulfit, koji vrlo često stvara taj neprijatni miris koji kod koga se učenici sklanjuju i kaže nećemo koristiti taj otpad, to će smrdeti. Sa tim da smo dugo bili u kućama zbog korone i bismo bili zatvoreni, ovaj neki vid akcije koje ćemo svi zajedno da se okupimo i da imamo, em što pomažemo prirodi, em ćemo da se družimo i da radimo neku produktivnu stvar. Veoma mi se dopada ova ideja zato što smo u saradnji sa profesorima pokušali da napravimo tečni i čvrsti kompost. Takođe, kako bismo napravili našu bio baštu, tu ćemo da sadimo cveće i to je veoma važno da bismo proširili svest kod drugih građana. Ideja je da stvorimo eko baštu gde će učenici naši imati jednu letnju učionicu i imat će prostor gde će sami gajiti neke biljke zajedno sa profesorima biologije i imat će ovde nastavu koja će sigurno da se razlikuje od one klasične nastave u učionici zbog toga što će na licu mesta objašnjavati kako jedno seme klija, niče kako se biljka razvija, koje štetočine tu možemo da u toj bašti vidimo, kako da se protiv tih štetočina borimo, zbog toga što je naš zadatak ovde da naučimo naše đake, a na kraju i mi profesori da naučimo nešto o tom zdravom gajenju biljaka.